Slobodane, dobar dan. Dobar dan. Drago mi je što ste došli ovdje i što hoćete da podelite malo vaše iskustvo vezano za barijatrijsku operaciju. Ja svim mojim pacijentima kažem da je najstariji gospodin kojeg sam operisao imao 70 godina. I sad nećemo... 73. 73, da, nećemo, ja sam... A sad 24. punim 75. Da. E sad, vi ste počeli, došli ste kod mene, imali ste koliko kilograma tačno? 127. E, ja sam izračunao tada i to piše u vašoj dokumentaciji da je body mass index bio 40,8. Posle 3 godine od operacije, vi sada imate koliko kilograma? Sad imam 90 i jedno na vašoj vagi. Dobro, a ja sam izračunao da to od 29,8. 30, to je 36 kilograma manje. 36 kg manje, a imate body mass index 29,7. Ja se te body mass index ne razumem, a ja u kilažu razumem. Okay. Ja sam izuzetno zadovoljen na mojim ostalim rezultatom, jer sam sada pregledao vaše nalaze. Vaši su svi nalazi praktično normalni, šećer, holesterol... Da, ja sam imao povećan šećer, negde 6, 8, 7, 1, tako, smanjio sam to. Jeste uzimali tada lekove za šećer? Nikada. Niste? Nikada. Dobro, sada je potpuno normalno. Potpuno normalno. Trigliceridi, yes. Holesterol, koji su isto malo... Yes. Ja vidim na vašim ultrazvucima od ranije da ste imali steatozu jetre, znači masnu jetru. Da. Sada ultrazvuk kaže da je potpuno normalna jetra. Jeste, jeste. Dobro. Povremeno, vi kažete da sada uzimate samo Andol. Jeste Andol zbog gustine krvi. Dobro, Ambol. Uzimate za, naravno, lekove za prostatu. To je okej. Okay. To je jedno pilule Betamax, tako se zove. Dobro, i uzimate povremeno kontrolok kada osetite... Kiselinu, da ima malo, da ne želudac ovaj... Jako me to zanima zbog toga što ova operacija može da uzrokuje možda povećanje vraćanja kiseline u jednjak. Da li vi imate osjećaj pečenja iza grudne kosti ili tako nešto? Ne, samo po nekim, kad pojedem neku hranu, recimo jabuka mi stvara malo kiselinu od ovoga. Ja je po vašoj preporuci skinam koru i pojedem, ali i volim jabuku, međutim ona mi malo kiselinu stvara. Primetio sam da i bananu kada, inače, doktore, ja jedem sve što mi žena napravi. Više nisam na onoj vašoj dijeti koja govori. Dobro, nisi kad jezim, ja sam dobro. Milena. Samo da još nešto vas pitam, jako mi je to važno. Da li imate osjećanje da možete više da pojedete nego što ste ranije mogli? Nemam tamo posla. Imate i dalje, znači uzimate par zalogaja i to vam je dovoljno. I brojim do 15-20, pa onda novi zalogaj. Aha. Ja sam prešao po vašoj preporuci, bilo je 6 puta pomalo, ja sam prešao na 3 puta i to pomalo. Ne mogu, pa ja ne mogu više da pojedem. Čim pojedem malo više, osetim ovde u grudima, dosta je, tako je, tako je, tako je, upravo to. Znači, svrha operacija jeste da nauči koliko mi dosta. Recite mi o fizičkoj aktivnosti, kako vaša fizička aktivnost, šetnja i tako, kako to podnosite? Pazite, ja sam inženjer građevine i bavim se, više sam, opet, pazite, ja sam u penziji već 15 godina. Naravno. Ali nije ta fizička moja aktivnost na onom nivou koji bi ja hteo da imam. Pa, znate šta? 3 puta ja kucu šetam, u stvari šeta ona mene. To je pola sata, 40 minuta. Ujutarnja mi je tu negde oko sat vremena. Ali vidim da noge, pošto sam ja nekad bio atletičar iz Crvene zvezde, nekad trčao, i nisu mi noge kao nekada. Sad ja računam 75 godina puni, pa ne mogu više da trči kao nekada. Recite mi, da li uopšte se na nešto žalite? Šta biste? To sam primetio, pazite, doktore, oko stolice. Stolica mi je neredovna u odnosu na nekada, kad sam bio svako jutro i tako dalje. Stolicu sad, recimo, imam i jedan dan nemam, pa sledeći dan imam, ali u tog dana imam 3 puta stolicu. Razumno. I to je prva tvrda stolica, ja... Jasno, dobro. E, sada, to sam teo da vas pitam, šta bi ja trebao, pored smokva, ne znam, šljiva, koje bi trebao još neke... Krušaka. Kruške, znači da mogu to da jedem. Jeste, da bi... možete da biste imali kontinuitet. Normalno. A ono što mi obično preporučujem, to je hrana sa ostatkom. Odnosno, ima da se kupi mekinje za regulisanje stolice u apoteci. Mekinje, znači, to... svako jutro, a ja to 10 godina već uzim. E, tako, to je ta hrana sa ostatkom. Ja mislim da to...